čisto gubljenje vremena. Verujte mi, pozvali su nas na ovaj sastanak, ponudili su nam neko rešenje, da ćemo da nađemo neko alternativno rešenje, neko da se oba dve strane budu zadovoljne, međutim, uporno su ponavljali da je ovo konačna odluka i konačna odluka, da sudovi nisu nadležni za to i verujte mi, sad će od ponedeljka da počnu se iseljavanje. Ako je to njihova konačna odluka, naša je konačna odluka da mi dostojanstveno ćemo sediti u stan, to je naš stan, a oni nek dođu, nek nas teraju.